I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video danas, dragi moji gledalci. Danas oko 12 sati, to jest uveče, idemo ja, moj drug Nikola i brat Jova. Idemo na jedno putovanje do Crne Gore, malo na more, da se brčkam. Bićemo tamo oko nedelju dana, tačnije u Sutomore. Dobro, dobro je Grčka, ali nismo se dogovorili za Grčku. Pa smo odlučili da idemo malo do Sutomora. Bićemo tamo, bit ćemo i Budvu i Kotor. Vidjet ćete sve, sve ćemo da snimimo. Pa evo, možda oko dve nedelje nisam snimao ništa, osim ono u Beogradu. Pogledajte video ako niste videli. I naravno, bacite like i zapratite kanal. Putanja gdje će da idemo? Pa, ići ćemo Kruševac. Tako smo odlučili, Kruševac, Raška, Novi Pazar, Rožaje, Berane, Kolašin, Podgorica i onda dole pravac, Sutomore. Tamo smo uzeli smeštaj i bit ćemo tamo jednu nedelju dana, malo da se brčkamo i da obiđemo neke plaže lepe i malo da se prošetamo i naravno snimit ćemo i cene. Ja sad malo idem da se odmorim, da se naspavam, jer krećemo baš kasno, u 12 sati. I evo nas, krenuli smo malo pre vremena, pre 12 sati, evo ga, agresivni vozač. Bravo! Drug Nikola. Pozdrav! I brader Jova. Krenuli smo put Crne Gore, malo ranije, bolje sad nego u 12 sati, tad mi se najviše spava. Sad idemo, sada smo u Pobac, idemo za Paraćin i tamo ćemo nešto da kupimo, za usput. I krećemo pravac Crna Gora. To je to. Montenegro. Montenegro. Zove mene Montenegro. Idi pre bilo što. Kako ona pesma? Pao me Budva Herceg-Novi. Da, sad baš gledam kako ovaj nabro mi se će da me pretekne, ono ti si klic. Neki preteč agresivnog vozača. Evo jurimo 40. Evo. Puntić juri. Polako. Idemo za Paraćin. Pa nastavljamo put dalje. I evo nas, stigli smo u Paraćin. Tide brad da podigne malo pare. Evo da vidite malo grad Paraćin. Noću. Ima palačenke, ima svašta. Tamo je spomenik. A Nidže? Zdravo, brate! A Nikola je stao na ostrvu. Ja sam stao na ostrvu. Balkansko poluostrvo. Miloš, evo mora ovo doraditi. To bi to. Idemo posle da kupimo nešto da jedemo. I evo mi ja malo izašao napolje. Drug, Nikola i ova. Otišli su da kupe nešto za jelo. A ja ovde malo ispred hotela. Orbis. Čekam ih da dođu i nastavljamo podalje. Aha, zaboravio sam da vam kažem, idemo poslije na pump da natočim Nikola u puntiće gorivo, benzin i plin. I eno ih, idu. Mafijuzi. Ispazarili hranu. Gdje si bilo še? Evo mi. Izvolite. Hvala, hvala. Krećen. Dobre. A možeš doći? Da vidim koliko će stane plin. Gotovo. 2000. Sipano za 2000. Kompletirani smo sa gorivo, sad možemo da krenemo. Sam da dođe vozač.
Uzmi tiket, tiketit. Ja sam tiket. Pa ovde. I sad može ga zapišite gume. Pa može. Idemo lagano, 110, 100, 110, sasvim dovoljno za njegovu kubikažu i za njegovu konjažu, sasvim dovoljno. Tu ima radovi puno. Nema ništa. Nema ništa. Ovo je čisto. Ovo ima radovi na put. Radi sa autoput, završi u banju. Prema Trsteniku, posle ideš u Dobar. Kraljevu. Stavljamo za našu Novi Pazar. I evo nas na autoputu. Uježimo se na potnju rampi. Hajde ja da... cijelim da će bude 550 dinara. Ja kažem da će da bude 170, brother Jo. 220. Dobro. 220. Na naplatnu rampu će da vidimo ko je pogodio. Ja. Evo nas, 300 metara od naplatne rampe. Čuli ste Šomija, znači 350 metara od naplatne rampe, znači da mi ovdje kod kortira. Sada će da vidimo ko je pogodio. Evo ko je pogodio, hladili smo sinoće. Koliko će da bude putarina? Putarina. 150 dinara, ja sam rekao 220. Ja sam rekao 170. Sad će da vidi. Hajde da vidi. Dobro večer. Ja sam već. Ipak je ovaj bio naj upravo. Jo. Hvala lepo. Nesla otis. Aaaa, Jova mora da častimo Jovu, potrebio je. On je najbliži bio, a ja sam rekao 170. Drži taj telefon lepo, moj da krivi. Dobre, prošli smo putarinu, idemo sad dalje. Izgubili smo, ljudi, prošli smo 41,2 km, idemo, kako se, šta ide tamo, Trstenik? Evo Čač. Dobro, prolazimo, sad će Krušovac. Sad će Krušovac, prođemo, idemo, Trstenik. Gledaj šta su uradili ovdje, jebeli ti sunce. Samo radovi neki, bre. Završavajte s ti radovi, bre, koliko će da radite. Šta je jako zanimljivo u Stapanju, znači tamo ima najbolje pečenje. E, sad će da bude kraj meseca. Idemo u Stapanju. A se kaže Stapanja, Stopanja ili Stopanja? Stopanja. Znači mi jara. Znači mi ili jara. Kaže se Stopanja. Idemo na pečenje. Po gospodski se kaže Stopanja. Idemo u Stopanju na pečenje. Ajde, Jovču, da šoferiraš, puntiča. Ajde ga, Jovče, će da malo da šoferira puntiča. Ajde ga, kec. Zastava, skala 55. Mislim da uzem neku kaficu. Idemo sad na kafućinu. Mislim kafu.
I evo nas, dragi moji gledalci, stali smo malo da odmorimo i da popijemo kapućinu. Nismo uzeli kafu običnu. Evo neko tamo pozadi kod autića. Drug neko kod puntića i ova. Odmaramo, pijemo kafu. Evo malo smo seli ovdje. Pijemo kaficu i dalje, nisam je još završio. Inače kažem da smo sada u Kraljevu, mjesto Kraljevu. Tu su mafioze. I posle idemo dalje. U nove pobjede, na autoputevi. Aleksiću, evo je limuzina za tebe. Ovo je kako dobro. Aha, šta si tu radi? Ovo je sad preventivna rutinska. Čistoća, a? Čistoća na nivo? Ma, čo je za čuti, da nemoj to da gledaš. Šta komentarišeš to? Oći to da ustimim, izvinat. Nije se ništa. Če vidimo, ulje. Sad će vidimo koliko mu ušipku. Bada se slago već koliko stimo, 10 minuta, 15. Gleba ti što vruće. Šta kaže ulje? Šta kaže? Kako sipano. Jel ima ulje? Kako sipano. Tu ne, jel? Kako sipano, nije pipno to. Znači sve je u redu? Sve je u redu. Dobre. To je bit... Majstori ga brena, dijeli bi šta će? Pa evo su dva majstora, evo su ispred. Radili servis, pa nije pogledao servis, obavezno idite na Igrovizija kanal, gledajte kako smo radili na Golfa četvorku, 1.9 TV i na Punta 1.2. Puntić, jesi. Multibenzin. Evo Aleksić, limuzina za tebe. To je kako dobra. Očuvana, vidi se. I registrovana. Viš da mene zaplinuo, evo. Samo to servisira i to je to, 1000 dinara se to zameni i to je to, više fabrički. Čuli ste. To uradite i gotovo. Još smo u Kraljevo, odmaramo, pa se idemo pod Pazar. Magistrala Gaz. Prošli pored manastira Žiča. Sad idemo dalje. Maglić. Tvrđava Maglić. Nikola ga gasira. Major, idemo. A ćete vi? Evo je čas me je ovdje, eno je gore Maglić. Pazi, nemo tako na kod. Trenutno se nalazimo u Raškoj. Evo sad iznad nas se nalazi onaj zamak, ne znam kako se zove. Tu su vada živjeli i nemaju ti. Maglić vada, tako. Dobro, to je Raškova, ne znam kako se zove više. Tvrđava, Magli. Ali... Sad je renovir. Ali je neko. Evo neki krog, bilo bi ono, držu kameru ravno. I ovo, se da bude ljudima poslije na oblakom. A bilo bi dobro s drona u danju. Imao napred, kako se zove. Maglić. Pa sam ti rekao da Maglić. Mi smo, evo, izlazimo iz Maglića, lagana priča. Evo, dečko, pritiče. Autobus. Ajde, petiće mi do pičku mazi. Uspori ga. Mistara mi očiče. Da prođe lasta. Laste, prolaste. Što mi rekao Pero, na svime me rakne me pritiču. I evo nas. Stigli smo do Novog Pazara. Nikola ga sad dokreće, idemo malo da tražimo pumpe. Pa, rekao da stanemo malo, da se malo odmorimo.
Evo, prošli smo već 100 km. Ide se odmorimo malo i... Evo, 200 km ravno smo prošli, 200 i 100 metri. Puno, puno. Da sipemo još jednom plin, jer bukvalno do... I da jedemo nešto. Do Berana nemamo plin. I da pojedemo nešto, ovo što smo barem kupili. Da, ako ne možemo, na ćevapi. U Novi Pazar smo i jedemo bavarski sendvič, znači... Bravarski, što ti kažeš. Ali... Ima prilike, jaš ćemo drugi put. Jaš ćemo drugi put, sada da pojedemo ovo što smo poneli, barem da... Niš tekne rok. Ono što se meni sviđa, ono je zatvoren. Volim je. To je to, nastavljamo od pumpe. Ako ju nađemo. I evo smo, našli smo pumpu, Niko natočio još desetinu litri, koliko hoće, za 2000. Natočio ga do daske i sad malo smo odmorili i idemo dalje. O, bolje jukova. Napolje ladno. Smrzom se. Smrzo sam se sve. Taj tu deo me podsjeća malo na Donju Malu. Odim vam dole, ti kod kuri tvoje kuće. To je ovdje kraj mi čipi na zapinu. To sam se nao. Ipak smo uzeli da jemo u kola. Na pumpu nismo delali, smrzali smo se. Evo. Svi jedu. I Niko i Jula. Njam. Sada sredi, sad se jedne vidim, ali i da znate da jedemo. Bravarski sandvič. Eto, nastavljamo dalje. Ostani tu uz video. Da smažemo ovo. To je to. Ovo je Pazar, izgrađen. Super je. Granica. Dobro, nema mogu guš. Stigli smo lagano, evo već 4:10. Vozimo se, brate mili. Od 9. Ne, vozili smo se mi dobro. Od 9 sati, druže, evo te, umorio se. I evo nas, prošli smo srpsku granicu, sad smo stavili u kolonu, idemo prema crnogorsku granicu. Gledajte koliko je kolona. Na srpsku granicu smo malo čekali. A sad ovdje ima, boga mi, da čekamo baš dosta. Ovo je koliko kilometar. Šalim se. Mi moramo da čekamo, a vi gledajte do kraja. Javljamo se kad prođemo granicu i kad dođemo u neko lepo mesto. Normalno. Ovo je sad dosadno čekanje. Ostanite do kraja videa. I naravno, lajkujte i zapratite kanal. Bacite neki komentar. Eto, sad i vi možete da vidite kako je ovde na granicu. Šta su pikovi? Gužva. I evo nas konačno smo prošli granicu. Evo još malo pa prolazi noć. Dolazi dan. Lep dan, sunčan dan. Hvala Bogu kad smo prošli u granicu. Ja se ne vidim, evo i šta se radi, to je. Šta je to je? Vidiš se, što važiš malo? Evo, došao je dan. Vidim se. Svanulo. Posle sat vremena, prošli smo granicu crnogorsku. Evo. Propaz. Baš mnogo sporo. Ko puš govač.
umjesto da idemo ono kao da se udaljava ova granica. Ali dobro, prošli smo je bez ikakvih problema i pretresa. Mnogo smo čekali na ovu crnogorsku granicu. Ali dobro, prošli smo. Sada idemo dalje. Bera neko vaši. Krećemo. Pišite nešto u komentar. Ne mora spavati. Upo še vidimo. Duše i izbrlica, ali eto idemo neki 60-65. Ne treba da se žuri. Evo i tunele kao što možete da vidite u kretanu. Lepo su obeleženi traka levo desno. Jasno se vidi gde je kolovoz, gde je sve. Tako da nije kao pre ono iskopano i haos. Sad samo... Evo su. Samo trebamo eto da... Da samo nagazimo dovolj put, da se ne zeznamo, da ne bi tišli opet na Andrejevicu, na tamo preko ona brda, tamo gde je, mogu rekao, ovako mjesto, nego da idemo na novi ovaj autoput. Inače, mnogo lepše nego da je autoput. Ja više ipak volim ovako neke krivuljage. Predile. Nego sve ostalo, uvijek gasi neko nešto. Nikad. Dobro, evo kaj. Inače, put se drži odlično. Iskreno baš sam zadovoljan. Znači, volan. Untič bre ide, briše prašinu. Dobar, mislim, diže prašinu. Vidi tamo koliko je lepo. Čoveče! Sad se vidim. To nije ceo put ovakav da gledamo ove lepote. Ove kanjoni, Morače. Došli smo u roaming. Ja sigurno ne smo učili čisto da smo... Došli smo u roaming. Coming? Samo da blaga izbrtica. Uzbrtica, uzbrtica. Inači, nemojte da mi zamerite, pošto malo prljave, ipak vozim u 9 sati sinoć. Da. Jer, ipak, da je auto put... Ide naspavani, ide naspavani. Pa da je auto put, pa ono, ideš brzo. Jaka krivina. Jaka krivina, jaka egzibicija. Jaki putevi. Pa da idemo u auto put, onda bilo bi mnogo lakše, jer... Pičite na 110-120 i laganica, a ovo... Dobro i ovako. Stani kreni, pođi stani kreni i tako drugo. Baš mnogo smo čekali, čekali smo, sigurno su bili jedno 50-60 vozila sad na crnogorsku granicu. A ber, 20 rops. Minuta jače, kakvi 20 minuta sad vreme? Pa sad vreme, kakvi bre 20 minuta. Pozdrav ljudi. Zapratite i Jovana DT. Jovča. Ima ćete vidjeti. Yamaha DT. Oba zlata. Ovo najduži tunel je nije. Pa su sazirali šta još. Šta još drži? Ima, neki se pati po tunelu. Pa, da. Pa, evo. I eto ljudi, malo ste videli tunel. Pazi da sad ovaj bre... Ovu piramidu. Nešto zove. Šta je ovo, žičara? Neka žičara. Gdje on se vozimo? Šalim se, nećemo. To će da idemo u Kotor da se vozimo. Na žičaru. A? Da lažiš neće ti, šalim se čini ovo tamo. Vidim. To Morače opet ili je? Ne znam, ovo ima sve ti je. Sve je to Morač, kisokak. Mislim, to sam. Eto sam ja pozivio, sam mogu da vam sajma. Na dole. I evo nas, prijatelji. Drugari, gledalci. Stali smo vam da protegnemo noge. Mence kojena. Upalila, sedeći. Sad sam se ukočio. Evo smo u Berane, tako onako. Mislim da se tako zove ovo mesto, Beran. Malo da se odmorimo, protegnemo noge i nastavljamo put dalje. Ponovno kad stanemo na neko mesto će da odradimo opet malo reportažu. Da vidite gde smo i šta radimo. I kako smo. Evo da vidite cena goriva, ne znam baš da se dobro vidi. Premium diesel 1.48, Euro diesel 1.41, Euro super 1.53 i LPG 0.69, LPG. To je to. Ma super je vreme sada. Nije ni zima, nije ni mnogo vrućina. Odmaramo se, odmaramo se, je li tako? Normalno. Gde si, braćo?
Gde ste, braće? Malo da razgazimo noge. Da ih protegnem. Ti zima? Onako? Dobro je. Evo, Perović, broj 2. Kajvan opasno. Sad sam kao Perović, tako on izbaci Samo Kajvan. Samo ja još nemam Kajvu, to će da uzem onako u tamo, u Sutomu. Mora da nađem neku opasnu Kajvu. Ja sam snimao silu, bre. Ovej ga, bre. Mi smo sile. Dve Kajove, bre, ovej ga. I munje, iz munje, bre. Ovej ga. Ne, evo, evo. Baka pras, ovej ga. A, sad si opasan, sad si onaj pevač, onaj. Ne, pa kad vide, bre, Kajvu ima po bagu, bre. I evo nas, idemo prema Podgorice. Evo ga Kovašin. Evo. Vidite, tu idete levo. Sad pus ekipa dobro uradio stvar. Pokazao gde treba se ići. Dobro, sad idemo za Kovašin pa idemo nadalje, do Podgorice. Inače, lepa je deonica, sad bila na stene, baš po srce kod nas, u selu ima tako isto, jedna, kako se kaže, presečenica. Da, presečenica. Inače, snimali smo i to. Ima na kanalu. Vlogovi kod mene i kod Miksija isto. Ima još od kad smo snimali to? Prošle godine. Prošle godine, eto. Možda pogledati. Baš piči, kad smo se penjali na stenu. To se... Vlog 4, presečenica. I to se nalazi u selu Zabrega, da znate. Da. Ko ne zna. Inače, ova reka dole koja su presušala, ne znam ošte kako se zove. Ne znam baš kako se zove. Ko zna nek piše u komentar. Inače, baš, ne znam, a opet mi zagovorio još. Evo ovde piše. I ovo što dobro je. Manov Luk. Manov Luk. Ovo neki restorančić. Evo. Baš je lepo. Dobro se ide na pastrmku. Dobre. Na losos. Dimljeni. Zijolo su se nekako. Nisu. Isti ukus kao pastrmku. Samo što je crveno mesto. Ja sam i ja. Baš neki dugačak tunel. Novi, a dugačak tunel. Baš dobro urađen. Super. Od kamiona. Tu je prolazila sva ta ekipa. Sad bus. Ova benzina je svaki čašak i nove smrljive nežeće. Ko je pravi nasilj? Lepo dvorište. Baš su lepo. Lepo uređeno dvorište ima. Neka nova građevina. Skrenite desno. Beautiful. Pa moraš ovo evo izgledati. Podgorica levo. Mi idemo i za Mateševo i za Podgoricu. Kakav ovo tepih stavio? Pojete.
danas i izašli smo opet malo da protegnemo noge. Evo viš, neko je došao da se odmori ovde. Inače, baš je hladno vreme. Ovde je baš hladno. Da smažemo ovo slatko i ne osnovimo dalje. Ej. Nije da je ladno, bre. Ledeno je. Kao smo, kao da je jesen. Ujo. Ladno. Puši Nikola. Evo, plazmu. Malo repreš. Koja plazma? Da, dobro. Koja plazma? Ja, plazma je kusić. Idemo na novi automat. Gužva, sine, gužva, gužva. Au, napotna rampa, pravi. To krde i planine. Pazi guč. Auto bah. Fokus, ne fokus. Gužva to na granicu, obličenje na autoput. Full fokus. Jesi na gužva kao na granicu, ali šta su? Sam posljedno. Zderušan. Polisala. Ovako. Idemo, Podgorica. Evo 60, kao da mi mogimo brzo. Ali da... Ovo je ovdje koliko je gužba. Levo je majka. Inače, uveliko je sunce izgrijalo, evo već ima 7.31. Sad je lepote. Izlazimo iz auta cijelu noć se vozimo. Kao pobiveni smo, pravili smo jednu pauzu, Miloš malo stigio, ja nisam. Snimio sam, Nikola bio opet da piše. Morao sam, ja sam 600 puta pišao od kako sam držio yes. Levu kameru, nemoj da kosiš. Što bi rekao, nemam ni za čips više. A morao sam, zato što sam jeo lubenicu pre na puću. Kakva to lubenica? A pojeo sam, brate, dve križke, ovolike. Ovom visoko, koliko li ti isprata. Križke. Ovo sam bio 14 kila na pola i kad uvijem jednu križku ovolko debelu, pa drugu pojedeš isto ko sminja, evo da ću da vidim, još da sam se malo izgleda i pokladio. E, pokoj Budva! Pešika sad je najebavio. To sam htio. Budva Herceg novi, najavi moje snovi, pa preko Kotorado. A ono sad novo, Palma Budva Herceg novi. A ne znam ja to, ja sam u starom odavljati. Palma Budva Herceg novi, mili u lovi. Ja. O, što dobar. Fantastični. Dobar tunel. Tunel je ekstra, super je sve. Lega. Što pritiču braća. Pa. Ja je tu tako stoju, ono, lagano. Kruzina. Kruzina. Mala nosi samo... Lebre, lebre, ko... Lebre, ko, bre, ko aerodrom pista. Da, da, baš je lepo. Baš je seksi. Super. Što bi rekao moj kolega. Koliko ga gasiraš? Inače, stotka, brate. Ovo, malo sam ga počastio 100 na sat. Inače, ceo put idemo 60. Jebeno 60. Vraćamo se na Zlatima. Pa krivuljage. Vjerojatno će da bude bolji put. Inače, gdje smo dve rute da uradimo. Znači, ovu i onu. Da ne bude dosadno, da budu dve različite. Znao sam da ću da ne jebem, da ću da idem polako na ovaj put. Ali koga šiša, sve je to za ljude. Jel' tako? A tako je. A tako je. O, kad banu tri muskitara na Zlatibor. Normal, dođe lepa bre. To ima da bude haos. Normal, dođe lepa bre. Dobro, to je to. Da ne snimamo više vi tu neučići. Sve su isti. Ovo je napotna rampa. Da ima koliko će tu da bude. Daj kažemo 2 evra, a? Ne znam to. Opet? 2 evra, znaš. Ajde ti ovo. 4 evra. 4 evra, no vam gozi disku opravim ti. Ja kažem 2 evra. Ovo i kada evra. Jedna nula dinica. Pa. Pa šta je vi tam ili? Isto kao on ima pratnjegačka. Pa završili smo... Ajde neko izdrži još malo i još malo. Završili smo ovaj autoput i sad treba da pati. Evo može. Zdravo. Nema da pišete. Nemam ništa se.
4-5 evra i... Što? 3,5 evra. Pa bi sad... Dižemo strah, pa vraćemo na sve. No ti je do te, pa stavi to da... Sada smo i... Sada isto. I evo nas, dragi gledalci, u Podgoricu. U neke masline smo bili. Tako se zove ulica ovo. Mesto. Mesto. Se zove drugačije, ne sam zaboravio. Sada idemo u Sutomare, u smeštaj, da uđemo, da malo da prilegnemo, da se odmorimo. Meni se baš spalo nešto. Baš sam umoran. Se malo kod... Kod gde sasvim? Šta vam pravite? Idemo u taj smeštaj malo da prilegnemo, da se odmorimo, da unesemo ove stvari, koje šta ih ima stvari. I buz gepek bun. Moramo u 10 da se prijavimo u smeštaj. Da se odmorimo, pa posle malo možda idemo i na polažu. Če da vidimo. A upravo da se odmorimo. I to bi bilo to. Ostanite do kraja videa i uživite. Bacite subscribe! Subscribe i like. I naravno, možete nešto i u komentar da pišete. Nije ovo zonet. Pa šta ovo Kimura? A nije dobro. Tam smo ovo malo gledanske jezere, ali nisam siguran. Ali nema da piješ na mapu? Ne znam, ali ima neka voda vazan ovde. More i još dole, ali... A ne vidimo jezu. Uvijem se malo da retusiramo i ovo da ne može čovjek da snimi nešto za njega. Možda ti nemoj da bismo pošli nama. Evo, Skadarsko jezero. Da, ovo je Skadarsko jezero. Pozdrav za Karakukija! Opo, vejte, Skadarsko jezero. Iđi, brate, lepote. Da idemo malo da brodiramo. Ovo mi hladira. Da ga prodiramo mi. A pogledaj što ga prodira. Prodira ga vre čovjek, uživa. Gledaj ga, ki Japanci, ki Vijetnamci. Sve ovo gore. Ovo je oko. Evo ga brzi voz, Gonzales, tide. Ali i šaran ko bre, onaj za malo desno bre, ona vrteć. Papalić. Ja. Sabovište. E moje. Je gore u plave. E, gori Sutomore, gori brate mi. Gori, gori, eno ga, čuri. Čurka. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, puši se. Ja mislim da je to bilo zapaljeno. Pa eto ga i sad još čuri. Pazi. Pa preplavljen bre TikTok se ti požari. Ja to gledaj, on igra u kolo brate. Aha, vero sam to. Igra u kolo dole, a dole, a panira gori. Gori su tu gori. Pa dobro, sad čuri su tu gori. Morali smo da idemo na neki zamjenetni put. Idemo dodatnih koliko? 10 km. Dodatnih 10 km. Do Sutomore. Propis. I neki novinari se zbrali je penini suci. Protestuju nešto. Bunes. I to je to. Ovo je završio sa auto. O, kakav pogled. Ovo je te more, eno ga more. Eno more ta. Ovo je Stefan. Aha. Ne, ne, na klastru. Ne, smo ti sad. Što to se? Odno. Ili ne, stavim kjeru. Ovo je prespjavili, možemo tamo na Puljarice, na Petrova, da su vidi došli na Supera. A dobro. Ali vidite pogled. Ne bi videli ovaj pogled. Vidite pogled, vidite pogled, i ovo snimi, ovo manje. Vredi milijuna. Kakav pogled. Preusmerio na duži put, ali isplatilo se. Isplatilo se. Jezda će potrošiti malo više goriva. Ali dobro. Pa je, za sad da žlopi živi goriva. Ne ide oko... Koliko? Oko 37 goriva. Goriva pogorjali možda.
Dobra priča. Dobra priča. Ovo je opasno, dobra priča. Mega braća se vodi. Jeze drugo. Sam brešu motorcikl. Ono dao možda buljarice. Sveti krst. A u ulici? Da, to je razrušeno sam vidim. Gore. To i nije razrušeno, u kućicu. Dobro. Koje krivine, bre? Jake krivelje. Jake krivine i krivelja. Resort. Gdje god da hoće da staneš, ovo se ne vidi. Evo. Pa prodavu. O, idemo prema more tu, pojega. Neko, ne mogu da ukaziš u more. Nemaš u potici. Nemaš u potici. Nemoj da ukaziš u more, niko. Će da bude... Neću bre. Će da bude puntič podmornic. Ovo da ti sedeš. Jezi pregrizi za to. Pregrizi. Evo ga, evo ga u strvce. Meni majka rekla da moj da koriš moje mušnice. Zastoj na putu. Ovo nije dobro. Vozim se već evo 11 sat, minuto 11. Evo, ovo je Petrovac dobro. Petrovac. Prošli smo ga Petrovac. Evo, no, kažu sam bio. I prošli smo i gužvu. Prošli smo. Prošli smo zastoj na putu. Idemo, idemo, evo ga onaj... Evo, prolazimo pod ovo, otići, šta evo? Otićemo, evo. Evo ga, gledaj, tu ne evo. I evo nas, konačno smo došli u smeštaj, evo, družina. Ljuba, legu do odmara. Konačno smo stigli. Uneli smo stvari i to sve. I šta se desi Nikole? Ono stavi novčanik ovde na ova frižider i tu kreće dramaturgija. Evo tu možda vam ispriča Niko. Čuti, usur sam se malo pre, propast. A on je istraumirao. Na moment sam razmišljao da nisam bacio novčanik u već šolju. A kad on daje? Svi smo tražili. Ja znam kad sam ga stavio u torbu. Evo ovde je bio. Vidite, to je otvoreno. Tu ga stavio, nismo ni mi videli kad ga butno. Ali dobro, sva sreća, našo je novčanik. I čak i ovaj gazda smešta i njega smo malo... Istraumirali smo čoveka bez veze. Ali dobro, sve u svemu dobro je prošlo. Živi smo. I novčanik je živ. I Marko mi svijest. I to je to. Ako vam se svidao ovaj video, bacite like. Share, subscribe, pišite nešto u komentar i vidimo se u neki sledeći video. Do tada veliki pozdrav i ćao!